Hoću da znam sve. I da upoznam svakog i u ovom kolektivu. Što se mene tiče, družu upravniče, ako me još niste upoznali, mogu vam reći da umem da budem prilično nezgodan. Ma nemojte. Ja sam inače vrlo zgodan za saradnju, sve dok me se ne dira. Mislim, dok se ne dira u moja prava. U dohodak, višak i praznik, jel te? Sad, kad nemam drugih, moram da se džapam i za ta. 8. mart, druže Mojkoviću. Radni je dan. Pa valjda postoji neka tradicija, majko mu. Uvažavanje naših drugarica. I šta ćete preduzeti, druže Mojkoviću? Pardon, Majković. Majković? Da nećete možda pred Narodnu skupštinu sa zastavom u ruci? Pa ni to nije sasvim isključeno. Vidjet ćemo šta će onda biti. Znate šta će biti, Majkoviću? Dok stignete do Slavije, vaše radno mesto će biti racionalizovano i ukinuto. Molim. Zato odmah tu na Slaviji smotajte tu zastavu i požurite pravo u biro rada da kao tehnološki višak na vreme uhvatite red za novi posao. A da kažem... Sastanak je završen.